U ovoj epizodi podcasta Bantustan sa nama je Dimitrije Pešić, koji radi za Ujedinjene nacije i trenutno živi u Argentini. Dimitrije je napisao nekoliko zanimljivih postova o Argentini na forumu Kluba putnika, pa smo ga pozvali u podcast da malo porazgovaramo o toj zemlji. Dimitrije, dobrodošao u podcast Kluba putnika. Zdravo Lazare, moje zadovoljstvo i pozdrav svim slušalcima. Za početak, reci nam ukratko otkud ti u Argentini i šta radiš tamo? Ja sam u Argentini od avgusta 2019. godine, radim za Ujedinjene nacije, to je za UNHCR, Agenciju za izbjeglice Ujedinjenih nacija. Radio sam ovde dugo godina i onda sam 2018. prešao u međunarodne vode. Bio sam godinu dana na Trinidadu i Tobagu, o tome možemo, ako si zainteresovan, da napravimo poseban podcast. I onda sam nakon godinu dana aplicirao za razne poslove. Buenos Aires je bila jedna od tih destinacija i tamo sam izabran. Tada je bila kriza u Venecueli u punom jeku. Sada je 5-6 miliona Venecuelanaca napustilo svoju zemlju, tako da su imali potrebe za mojim profilom. Ja govorim španski, tako da mi je to pomoglo. Tako da sam tamo od avgusta 2019. godine. I kako otprilike izgleda tvoj posao? Šta ti tačno radiš? Ja radim u programskoj sekciji, to nema veze sa programiranjem, sa IT-em, ukratko rečeno to je upravljanje projektima. Znači ja sam neki project manager, opet to nije ono što je značilo u IT svetu da je sve na meni, celokupan projekat. Ja se bavim budžetima, a pomažem naravno višim rukovodiocima da objasnim gde su prioriteti, kako možemo da povoljnije raspodelimo fondove. Sarađujem sa nevladinim organizacijama koji su naši izvršni partneri i tako monitorujem napredak projekata, ako treba neka promjena da se uradi, takođe učestvujem u fundraisingu i u izveštavanju, i pomažem naravno kolegama koji su stručni, koji baš pružaju pravnu zaštitu izbjeglicima i tražiocima azila, da jednostavno imaju resurse finansijski za sebe koji mogu da sprovode te svoje aktivnosti. Možda bi našim slušalcima bilo zanimljivo da znaju kako se uopšte dobijaju ti poslovi za Ujedinjene nacije, odakle početi i kakve su kvalifikacije uglavnom potrebne? Kvalifikacije ima raznih. Zapravo potrebe su brojne. Ne samo u UNHCR-u, u mojoj firmi, nego i u ostalim agencijama. Znači svakakvi profili se traže. Nema nekog pravila, takođe to je mana, što su to uglavnom projektni poslovi. Znači kad postoji neki projekat, kada postoji finansiranje za neki projekat, tada ima potrebe za radnom snagom. Posle, naravno, pitanje kako će ko da se snađe, da će ta agencija da obezbedi fondove za narednu godinu. To je otprilike glavni rizik ovog posla. Kako početi? Nema tačno odgovor na taj pitanje. Mislim, mogu da kažem uobičajeno da se prate oglasi, da se prate Facebook grupe koje objavljuju oglase za rad u Srbiji, a ako je neko zainteresovan za međunarodnu karijeru, takođe ima tu mnoštvo sajtova kao što je UN Jobs, Relief Web, sajtovi pojedinačnih, naravno, agencija, tako da tu može da se nađe. Suprotno uvreženom mišljenju, nisu svi ti poslovi već za nekoga, kao što se misli. Ja sam, već dugo u tome i prisustvovao sam stvarno da su potrebe velike, kao što je recimo bilo 2015-2016. kod nas sa krizom, mediteranskom krizom, kad su hiljade i hiljade ljudi iz Sirije, Iraka, Afganistana prolazili kroz našu zemlju. Bukvalno svako koji i malo znao arapski jezik, da ne govorimo o farsiju, je mogo da dobije posao. Sada je recimo konkretno potreba velika za ljudima koji znaju ukrajinski jezik. Problem u tome što su to sve poslovi, sada postoji potreba projektnog su tipa
i verovatno mali broj ljudi je baš spreman da napusti neki posao koji ima, kakav takav, da bi započeo nešto, posao koji će možda traje 3, 6, godinu dana i posle nije baš sigurno šta je bilo. Ja kad sam započinjao, recimo, pre skoro 20 godina, meni su rekli, znaš šta, ovo je privremeno, 2, maksimum 3 meseca ćeš raditi. Ali eto, 20 godina kasnije ja sam i dalje to. Tako da, eto, to su neki resursi gde mogu da se nađu, da se traže poslovi u okviru UN-a. Ok, pomenuo si 5 do 6 miliona izbeglih iz Venecuele i to je zvanično treća najveća izbegliška kriza u svetu sada, nakon Sirije i Ukrajine, po broju izbeglih. Ali zanimljivo je da mi u Evropi jako malo govorimo o tome uopšte. Možda zato što nas se ne dotiče zapravo, ne dotiče nas se direktno. Koliko je to aktuelno u Latinskoj Americi, koliko se o tome govori i koliko su druge zemlje Latinske Amerike otvorene za izbeglice iz Venecuele? Tako je, da. To nije toliko aktualno. Prvo, to traje od 2018. godine, znači prošlo je već 5 godina. Tu je ono što se zove zamor i donatora i medija. Nažalost, uvek ima novih kriza, kao što si spomenuo Siriju još ranije, ali recimo Ukrajina. Takođe, u Venecueli nije sukob, očigledan sukob vojni, kao što imamo u Ukrajini i kao što imamo građanski rat u Siriji, već je to jedna mešavina krize, ekonomske, takođe političkog progona, takođe lišavanja nekih prava zbog toga što ljudi i kako se to kaže, proganjanja ljudi na osnovu toga što pripadaju suprotne političkoj opciji. To je neka to se zove mešana migracija. Znači, ljudi napuštaju Venecuelu što zbog ekonomske situacije, zbog gladi bukvalno, zbog nemogućnosti za medicinsku negu, ali takođe zato što su progonjeni zbog svojih političkih stavova. Da, to jeste daleko od nas, možda za nama to nije toliko, eto da se navode, interesantno, a takođe imamo krizu mnogo bliže nama koja nas direktno pogađa, tako da što se Evrope i Srbije tiče, jeste, to je nešto daleko. U Latinskoj Americi zemlje generalno jesu otvorene, a drugačija je situacija zato što su to ljudi koji prvo govore španski, pripadaju toj kulturi, mnogo lakše se snalaze, mnogo lakše se integrišu, imaju već neke veze, već ima u svim zemljama naravno ima zajednica koji su došli i pre te krize, tako da se lako povezuju i lakše se snalaze. Zemlje manje više, neke jesu više otvorene, neke nisu, neke su uveli vize, neke nisu uveli vize, neke olakšavaju recimo polazak dece u školu ili zdravstvenu negu, neke ne tako, ali dobro, tu su zato Ujedinjene nacije da pomognu vladama tih zemalja da ostvare i da ispune očekivanja koje su već potpisana u različitim konvencijama i u međunarodnom pravu. Znači, taj odnos otprilike više podsjeća na odnos evropskih zemalja prema ukrajinskim izbeglicama nego na odnos evropskih zemalja prema Sirijcima ili Afganistancima. Pa negde između, da, dobra je paralela, negde između. Da, nije baš tako crno-bela, negde između. Dobro. Argentina se često pominje kao najbelja zemlja Latinske Amerike i negde sam našao zvaničan podatak da belci čine 97% stanovništva Argentine. Meni to zvuči malo onako neverovatno. Koliko je to tačno, odnosno koliko odgovara situaciji koju vidiš na ulicama? Na ulicama grada, da, čuo sam ja za taj podatak, da su Urugvaj, Argentina i Čile najevropskije zemlje. Mislim, baš da ne koristimo te razne termine. Jeste, da. Moj prvi utisak kad sam sleteo na prvih par dana je bilo da sam ja u Budimpešti, na primjer. Znači, to mi je, ili u Madridu. Znači, to mi je bilo onako i po arhitekturi, i po ljudima, i po kulturi, svemu, potpuno po prezimenima, znači potpuno evropski grad.
A, ima, da, naravno da ima i potomaka indijanskih plemena i koji su došli iz drugih delova Latinske Amerike. Na severu je drugačija situacija, naravno tu u granici Bolivija, Paragvaj, tu se već vidi da je drugačije stanovništvo, naravno. Ali jeste, da, kad se gleda po ulicama, naravno po ulici, opet u centru grada, u nekim dobrim delovima grada, preovlađuje, baš dosta preovlađuje belačko stanovništvo, već kad se malo zađe u druge delove, malo udaljene, tu se primećuje da je drugačije stanovništvo. Nema toliko afro zajednice, ima recimo iz Senegala dosta migranata, ali nije toliko brojno, tako da nije toliko kulturološki bogata kao ostale zemlje. Jeste naravno bogata i kulturološki, ali ne toliko kao u drugim zemljama Latinske Amerike. Argentina već godinama ima inflaciju negde oko 50% na godišnjem nivou, ako je tačan taj podatak koji sam pronašao, a za ovu godinu prognoziraju inflaciju od 70%. Ti si pomenuo na forumu Kluba putnika kako tamo postoje dva kursa za devize, zvanični i crni kurs, i kako se oni veoma razlikuju. Možda nam kažeš nešto više o tome kako sve to zapravo izgleda i funkcioniše i zašto to uopšte postoji? Da, postoje dva kursa i inflacija je veliki problem od uvek bila u Argentini. Zašto to sa ekonomske strane, tu stvarno ne bih mogu da pomognem, pošto nisam ekonomista i verovatno ima raznih teorija. Postoji zvanični kurs koji recimo trenutno je oko 130 pesosa za $1 i postoji crni, ono što se zove blue, plavi kurs, koji je oko 300 pesosa za $1. To je naravno nelegalno, mislim, toleriše se. Postoji u glavnoj ulici Šetačkoj Florida, to je nešto kao naša Knez Mihajlova u Beogradu, postoje, to zovu pećine ili kavas. Stoje ljudi napolju, govore devize, cambio, i onda ko naravno želi, uđe u neki lokal i tu se uradi transakcija. To se toleriše. Postoje druge, da kažem sad već malo i kulturniji i sigurniji načini, recimo dosta stranaca koristi Western Union, koji iz nekog razloga takođe koristi taj viši kurs kad se menja, tako da se vrlo lako uradi transfer s jednog računa na račun u Argentini, koga ima, ili da se podigne novac u gotovini. A takođe već i sa pojavom korone razvila se i jedna nova vrsta usluge da postoje ljudi koji se zovu i dolaze direktno na kućnu adresu da zamene novac, tako da je to isto razvijeno. Primetno je da se povećava i siromaštvo u Argentini, primetno je da cene naravno rastu, da ljudi to baš ne prate, odnosno da plate ne prate taj rast cena. Kako se snalaze ljudi? Ja sam recimo pitao kolege da li ikad postala neka nestašica nečega, posle kad je počela korona, pa već kako da su bile ljudi kupovali zalihe, rekao sam da nikad nije u istoriji, mislim, novoj istoriji Argentine posle to da nečega nema, recimo brašna, ulja, šećera, ali šta se dešava? Dešava se da ljudi dobiju, na primjer, platu i da onda kupe velike količine nečega, eto, samo da ne bi izgubile na vrednosti taj novac, nego ga kupe neku robu i eto, tako se čuvaju vrednost. Sada ima drugih mogućnosti, vidim recimo puno billboarda po gradu koje reklamiraju razne usluge za kriptovalute. I tako pozivaju, uložite u kriptovalute, uložite u Bitcoin, u ovaj i onaj, ili naravno ljudi kupuju dolare na crnom kursu i na taj način pokušavaju da sačuvaju vrednost svog novca. Tamo ko ima dolare, prihod u dolarima je zaista, mislim, lepo živi. Sigurnije živi, eto tako da kažem. To je da, velika olakšavajuća okolnost. Dobro, sve to malo, u stvari mnogo, podsjeća na 90. i taj scenariju sa dilerima i sa paničnim kupovanjem deviza čim stigne plata. Da, žalost da. Ne znam da li su i oni došli do toga da im se plata isplaćuje u 2 najlon kese. Ne. Nije hiperinflacija i još uvek, ali jeste zabrinjavajući. Ja kad sam pre mesec i po dana
kretno iz Argentine, kurs je bio taj crni 230, sad je već 300, tako da nije baš sjajna situacija. Ali šta je onda taj zvanični kurs? Mislim, jel to ima u banci ili u nekoj zvaničnoj Da, menjačnici? da. Zašto bih ja kupovao išta po crnom kursu ako mogu da kupim po zvaničnom kursu i dobijem više deviza? Zato što, recimo, ako neki turista koji ne zna situaciju, dođe naravno sa devizama, šta će da uradi? Otići u banku da zameni pare, dobit će mnogo niži kurs, dobit će manje novca. Takođe, ako ti odeš i koristiš svoju kreditnu karticu neke strane banke ili naše banke, to će se obračunati po zvaničnom kursu. Tako da ćeš ti opet lošije proći finansijski ako koristiš strane kreditne kartice. Da, to je mnogo lošije. I to mnogo nije ono lošije. kao neki mali procenat. Ne. To svi kažu. Zaboravite svoje kreditne kartice strane, ne koristite ih u Argentini, pošto je to stvarno veliki gubitak. Još gore je stvar podizati novac na bankomatu, jer tu M što je limitirano, ne može neki veliki iznos da se uzme, M se obračunava po tom zvaničnom kursu, M ima još nekih dodatnih troškova za to, tako da ne, kad se putuje u Argentinu nosi se keš ili se transferiše preko Western Uniona pa se podiže keš u njihovim ekspoziturama. Ali kreditne kartice nikako. I kad se nose dolari, treba da se nose isključivo nove novčanice od $100 sa velikom glavom. Benjamina Franklina, kako ne zovu to, velika glava, jer to se najviše ceni. Čak, mislim, naravno, zamenit će one ostale banknote, ali će se dobiti niži kurs. Tako da, to je isto jednih zanimljivosti. Naravno, menjaju i evre i funte, naravno, sve to može se zameniti, kažem, u tim polulegalnim menjačnicama. Dobro, znači, od ovoga treba upamtiti veliku glavu. Veliku glavu, da, cara grande. Da. I dolar, mnogo vole dolare. Takođe može da se, recimo, neki restorani i prodavnice prihvataju plaćanje u dolarima, ali ne svi i ne baš rado i recimo mora da se ispuni neki uslov, znači mora da bude malo viši račun da se plati isključivo onda od tih $100 na cara grande i onda ćemo ne vratiti kursor po crnom kursu. Tako da to isto postoje mogućnost, ali ne prihvata se to svuda. Tako da se baš ne računa na to. Druga zanimljiva stvar koju si pomenuo na forumu jesu državne subvencije, koliko sam ja shvatio, uglavnom energetskom sektoru. I onda sam se zapitao šta sve država Srbija subvencioniše i otkrio da su na prvom mestu i drugom mestu poljoprivreda i železnice i da je tako zapravo u većini zemalja. Kako to izgleda u Argentini i kako se odražava na troškove života? Da, a u Argentini ovako, odnosno u Buenos Airesu, gde imam najviše iskustva, subvencioniše se gradski prevoz, kao što sam napisao, karta bude oko $10 za vožnje, inače gradski prevoz fantastično funkcioniše, i metro i autobusi, vozovi ti lokalni, odlično funkcioniše, vrlo je pouzdan, siguran, tako da to slobodno može da se koristi. Benzin takođe se subvencioniše, sada je cena oko $60-70 po litri goriva. Subvencionišu se neki prehrambeni proizvodi kao neka osnovna potrošačka korpa i struja. Eto, to je ono što ja znam, što ja vidim zapravo po računima koji dobijem da se subvencioniše. Struja takođe bude tako, ne znam, oko $1000-2000 mesečno, ako nema neke velike potrošnje. Tako da, to je stvarno. Kad na to dodamo da ima inflacija i da posle 2 nedelje, ako je recimo rok za plaćanje 2 nedelje, da to još manje bude, kad promenim po crnom kursu, onda to stvarno bude još niže. Druga stvar je što se mnogo vozi, ogromne su gužve u saobraćaju, jako je razvijen drumski saobraćaj, kamiondžije imaju neverovatan jak sindikat, sve je to urađeno još za vreme kad je predsjednik bio Carlos Menem, sad kažu da je on ne upropastio železnicu, da je sve onako na neki kao kažem, transportnu železnicu, da je sve na neki minimum
i da je tada ojačao taj kamiondžijski lobby i stvarno kad se malo putuje van grada, tim magistralama, to su samo redovi kamiona koji idu kao, ne znam, kad se dođe na Batrovce, pa se vidi onako red kamiona koji stoji da čekaju, tako idu, samo nizovi kamiona se voze, jer sve ide na taj drumski transport. Dobro, to je dosta interesantna priča. Sad će naši slušalci kada su čuli za cenu benzina, verovatno da pohrle u Argentinu. Kada se pomene putovanje po Južnoj Americi, često se pominje bezbednost. Ne izlaziti noću, ne ići u neke delove gradova. Ima čak i ona čuvena priča, ne znam, ili istinita, kao da se noću nestaješ na semaforima, automobil nestaje na semaforima jer može neko da te napadne dok čekaš zeleno svetlo i tako dalje. I evo, meni recimo jedna Brazilka pričala da su je naoružani ljudi sačekali ispred ulaza u stan, ušli sa njom i opljačkali je. Jedan Argentinac mi je pričao da su ga u Mexico City opljačkali u gradskom autobusu, uzeli mu telefon i novčanik i da je on bio šokiran jer se u Buenos Airesu tako nešto nikad ne dešava. Onda sam malo pogledao po internetu i vidim da je Argentina na 3. mestu kao najbezbednija južnoamerička država, odmah posle Urugvaja i Čilea. Tako da zapravo imam 2 pitanja. Koliko su istinite priče o opasnim ulicama Latinske Amerike i koliko je Argentina zaista bezbedna u poređenju sa okolnim zemljama i u poređenju sa, recimo, Srbijom? Te priče jesu istinite i to vrlo mora ozbiljno da se vodi računa kad se putuje. Ja nisam baš putovao svuda po Latinskoj Americi, ali imam dosta kolega i prijatelja koji su živjeli od Gvatemale, Hondurasa, Nikaragve, gde bukvalno ne sme se izađe na ulicu i gde se ide samo kolima od tačke A do tačke B. Ljudi koji su živjeli u Riju, u Sao Paulu, gde takođe je tačno se zna kuda sme da se ide i da se ide bukvalno bez ikakvih dragocenosti na sebi. Za recimo Kolumbiju, tamo sam bio par puta, isto ima nekih saveta da se ne ide noću u određene delove grada, da se čak i u toj turističkoj zoni ne ide noću, se ne pešači, da se ne zaustavlja nikako taksi na ulici u Kolumbiji, u Bogoti, da je to apsolutno opasno, da ga mora da se naruči napred, da je čak bolje ući, ne znam, u hotel i restoran i da oni pozovu taksi nego da se zaustavlja na ulici. U odnosu na sve te horor priče, Argentina, da, deluje zaista kao vrlo mirno mesto za život. Naravno, mora se voditi računa kao u svakom gradu o svom okruženju, naravno ne pokazivati, mislim, svoje bogatstvo, odnosno, ne znam, skupoceni nakit, telefone, šta god, držati ranac ispred sebe, torbu držati, mislim, nešto što inače se radi svuda, pa i u Beogradu. Nema toliko, ja nisam čuo toliko priča o nekim razbojništvima, prepadima, nasilju. To duše, opet kažem, ja živim u određenom balonu, u lepom i sigurnom delu grada, tako da sigurno za druge delove grada ne mogu to da tvrdim. Čujem takođe priče da nije baš toliko sigurno u drugim delovima grada, pa čak ni u centru. Ja sam se nekoliko puta zatekao noću u centru. Nisam se osjećao nebezbedno, ali sam se osjećao, kako kažem, neprijatno. Jednostavno nema žive duše na ulici. U nekim glavnim avenijama, ulicama gde ima života, da, tu je okej, tu ima ljudi, ima radnji, nešto se dešava. Međutim, čim se zađe u poprečne ulice, odjedanput se nađeš sam u jednoj pustoj ulici, nije baš prijatno. Eto, nije prijatno osjećanje. Ja na svu sreću nisam imao nikakvih problema, ali ne treba se opuštati. Jednostavno, ipak je to Latinska Amerika, povećava se siromaštvo, preliva se taj kriminal, znači nešto je bilo rezervisano možda za siromašne delove grada, za malo tako kažem problematične delove grada, to se polako preliva i ka nekim lepšim i sigurnim delovima grada, tako da, eto, ipak treba imati u vidu da je to Latinska Amerika. Palo mi na pamet kada si pomenuo siromaštvo, pošto Argentina već jako dugo slovi za praktično sinonim zemlje koja je finansijski nestabilna, koja je stalno u nekoj krizi ili na rubu krize.
traži neki otpis dugova ili restrukturiranje dugova, pa ih onda MMF pritiska da ukinu te subvencije za struju i gradski prevoz i sve to, pa se vlada tome opire. Kako to utiče na stanovnike, ta neprekidna neizvesnost, da li će doći do neke velike krize? Da li je to nešto na što su navikli ili je to neki izvor anksioznosti gde zamišljaju možda jednog dana venecuelanski scenarij da bi se mogao desiti i njima? A mislim, eto, to nekako kada to pričaš, sve razmišljamo o našoj zemlji i, i našoj situaciji, da su ljudi već navikli, da su stekli neke načine kako da se bore s tim, tako da nema tu sad toliko ekstremnog siromaštva. Postoje jako veliki broj socijalnih programa državnih, tako da, dobijaju se subvencije, dobija se novčana pomoć, naravno, posle nekog vremena ta novčana pomoć izgubi na vrednosti, pošto ne prati inflaciju. Oni, recimo, imaju dosta razvijen program da sklanjaju ljude sa ulica, to se zove ulična situacion de kalje, koji su, žive na ulici. Postoje program, postoje prihvatilišta da primiju ti ljudi, naravno ako žele da se sklone s ulice, ima neki koji ne žele. Za decu takođe školovanje dece je obavezno, vrlo se vodi računa o tome, svako selo bukvalno ima svoju školu, ne vidim toliko ekstremnog siromaštva da može da se prelije, da se pretvori u neku buduću Venecuelu. Takođe, Argentina je bogata zemlja i za razliku od Venecuele ipak ima neki demokratski potencijal. Znači, tu su izbori, menjaju se vlasti, menjaju se vlade, nema opasnosti od neke diktature, od nekog zavođenja nekog sistema koji je nedemokratski, toga jednostavno nema. Tako da ne vidim mnogo te anksioznosti. Da, ljudi nije naravno prijatno biti lokalac i živeti pod takvim uslovima, posebno ako se nema nekog izvora prihoda sa strane, u devizama, ali mislim da se ljudi snalaze, kao i kod nas. Ne osjećam neki potencijal za neku, ne znam kakvu revoluciju. Opet tamo su sindikati dosta jaki, ne samo taj kamionđerski koji sam spomenuo, dosta su jaki i vidim da isteruju svoje. Naravno, poveća se plata, se inflacija, ta plata posle nekog vremena izgubi na vrednosti, ali eto, ne vidim, mislim da neće doći do toga. Tamo je takođe kao neki nacionalni spor demonstriranje, svaki dan bukvalno se organizuju demonstracije u centru grada, na Aveni 9. jul kod Obeliska, to je taj čuveni landmark, i to samo idu jedna za drugom. Da li uspiju u tome, tu se ja malo sa svojim kolegama Argentincima raspravljam, da li nešto rade osim što nerviraju druge sugrađane i ometaju saobraćaj, ali očigledno da to upali i da nekad se izbore za prava. Pa demonstracije su na kraju krajeva jedan od indikatora postojanja demokratskog društva, tako. Sad, koliko su efektne, to je već posebna tema, ali sama činjenica da su moguće je već velika stvar. Kakva je Argentina za život, posebno mislim na život stranaca, i imaš li neke smjernice za one koji eventualno planiraju da emigriraju ili odu na neki duži period ili da nađu posao ili da rade kao digitalni nomadi? Argentina je, ako se ima prihod stabilan u stranoj valuti, Argentina je odlična zemlja, zaista predivni grad i ne samo Buenos Aires i ostali delovi zemlje su jako lepi, baš stvarno ima izbora za svako ko šta voli. Da voli veliki grad, da voli manje mesto, planina, pored reke, pored okeana, zaista nudi mnogo toga. Ali, kažem, samo ako se ima stabilan izvor finansiranja u stranoj valuti. Što se tiče nekog preseljenja tamo, nas malo koči to i komplikuje što nismo
Srbija nije članica Mercosura, tako da su tu već opcije malo limitirane. Najjednostavnije je doći na turističku vizu, mislim, ne vizu, nama ne treba viza, znači doći tamo, može da se ostane 3 meseca i pred istek 3. meseca dovoljno je otići u kancelariju njihovih migracija, platiti neku sitnu taksu, možda $10-20 i produžiti za još 3 meseca. Tako da svako može da ostane srpski pasošan legalno 6 meseci. Sad je tu pitanje, naravno, i ne potpada se nikako kako porezivanje, ništa, apsolutno može tako da se sedi turistički u Argentini 6 meseci. Kažu, ko može tako da radi, da dobija prihode, da šalje preko Western Uniona, da podiže novac u gotovini, sve je to moguće. Ili doći sa ušteđevina. Postoje druge opcije viza, penzionerska viza, koja ne nužno samo za penzionere, ali svakako može da dokaže stabilan prihod od, recimo, rentiranja i bilo koje druge aktivnosti koje nije plaćen posao, nego recimo rentiranje ili ne znam, od akcija, dividende, šta god, može da se prijavi za tu vrstu viza. To je već sad velika boljka Argentine, njihova administracija, koja nije baš najagilnija i najidealnija, i to sve traje, ali to su neki mogući pravci. Naravno, postoji uvek i ono venčanje sa državljankom Argentine. Pominje se nešto o digitalnoj vizi digitalne nomade, ali to i dalje onako nekom procesu razmišljanja. Ništa što zvanično nije. Tako da je za sada možda bilo najidealnije tako doći na 6 meseci, videti, živeti, pa onda ako se nekom to svidi, tražiti druge načine. Posle 2 godine moguće je tražiti državljanstvo i dobro, posle naravno ko želi taj put da radi. Nakon tih 6 meseci mora da se traži, ko želi naravno dosta, mora da traži dozvolu boravka. Opet kažem, za nas kao nismo Mercosur, ne pripada Mercosur zemljama, to je malo teži put, nije nemoguć, ali malo teže. To sad onda povlači i registrovanje posla, plaćanje poreza, tu već novo treba angažovanje nekog stručnog lica. Mada sve to lepo objašnjeno na sajtu njihovih migracija. Dobro, to je zanimljiva i korisna informacija da neko odavde može 6 meseci faktički da ostane tamo bez ikakvih problema i sasvim legalno. Apsolutno bez problema, bez ikakvih pitanja, naravno, kao i svakoj zemlji koja se putuje, mora se pokaže povratna karta, mora se pokaže da se dokaže ako budu pitali izvor prihoda, financije za taj boravak, tako da, ali dobro, to je nešto što naravno potpada pod planiranje putovanja. Ali 3 plus 3 meseca bez ikakvih problema može da se ostane. Čak pomenju sad neke iskustva da može da se i ostane preko i da se plati onda neka kazna na izlasku iz zemlje. U Argentini nema tih racija, hvatanja imigranata, kontrole, to nije krivično delo. Tako da postoji ta opcija da se ostane i duže, da se plati kazna, verovatno dobije se neka zabrana ulaska na neki određeni period. Naravno, ko hoće to ne preporučujem, naravno, to ipak nije baš po pravilima, ali znam da to isto ljudi rade. Dobro, da, kao to niste čuli od mene, ali... Pa to postoji, sad kažem, kao one menjačnice u njihovoj ulici, u pešačkoj zoni. Mislim, nemoguće ne primetiti to, tako da se i ovo, ko se bude zanimao za to, naći će iskustva ljudi da i to rade. Dimitrije, hvala ti što si gostovao u podcastu Kluba putnika. Hvala tebi, Lazar, nam su bile zanimljive informacije za slušalce i da će neko, nadam se, poželiti da odputuje što turistički, a možda i da proba da živi tamo neki period svog života.